Zdravo, dragi pripadnici znaka ribe i svi koji vas vole. Kada bi mi voleli vas onako kako vi volite čovečanstvo i ceo svet, na ovom mestu ne bi bilo više ni rata, vladao bi samo mir i razumevanje. Kao i uvek na početku, želela bih ovaj video da posvetim pripadnicima vaših znaka, posebnim koji meni znače. Ovog puta su momci u pitanju, rođeni su 7. i 8. marta, ali pošto ste vi mističan znak, ja želim da i njihov identitet ostane mističan. Vi imate saosećanje za čitav svet i to je na neki način vaš teret, jer zbog tog saosećanja koje osjećate, veoma vam je teško u životu. Vi nosite patnju čitavog sveta. Vaš simbol su dve ribe koje su uhvaćene repovima. Jedna pliva na gore, grabi ka budućnosti i vidi jednu veoma široku sliku, a druga dolazi iz dubina i stremi ka tim istim dubinama, podsjeća nas na prošlost, na patnju, na mulj, na dubinu. I šta se dešava sa vama? Gde ste vi u stvari? Gde se vi nalazite? Vi ste rastezani između te dve slike, između budućnosti i prošlosti. A gde je to? U sadašnjosti. Najviše od svih vi živite u sadašnjem trenutku, ali sa pojmom od budućnosti i sa pojmom o prošlosti. A to nije tako lako. I zbog toga vi imate neverovatnu moć transformacije. Gde se ogleda ta vaša transformacija? Pa vi ste 12. znak horoskopa. Šta to znači? U vama je skupljena mudrost svih znakova zodijaka. I vi svi, i mi svi, nikad ne bih mogli da postanemo vi, a vi možete da budete bilo ko od nas. I onda stvarno kako vi to izgledate? Pa vi izgledate onako kakav je vaš podznak. Jer u stvari u vašim ispupčenim sanjalačkim očima sa dugačkim trepavicama je naše ogledalo. U vama se ogledamo i vidimo našu dušu, a vi nosite isto teret naše duše. Imate neverovatnu intuiciju. Spadate u vodene znakove, oni imaju intuiciju i želju ka proučavanju okultnom i ka proučavanju mističnog. Sa vama su tu u grupi rak i škorpija. Međutim, i jedan i drugi znak imaju tvrdi oklop oko sebe koji ih štiti, da ne može ništa da prodre u njihovu unutrašnjost i ne dozvoljavaju da neko prodre do onog mesta gde su oni stvarno krhki i mogu se povrediti. Vi ste izloženi. Vi dozvoljavate da se u vama svako vidi i dozvoljavate da budete povređeni umesto svih nas. A to je zaista, zaista teško. I šta se onda desi? Odete u vašu sobu, povučete se, u kojoj dominira ljubičasta boja, te boje se razlivaju i vi tonete u moru depresije. Kako je vaše telo? Nekada može biti veoma tanko, a nekada je enormno debelo, puno vode, puno testastog otoka koji se najčešće najviše nakuplja u vašim zglobovima. Kako su vaša stopala? Mogu biti tanka i mala kao u japanske konkubine, a mogu biti široka i testasta kao u nekog velikog hobita. Da li možete da se setite ruku odojčeta? Oni imaju one male slatke rupice ispod prstiju. Ja verujem da imate tako i vi. Kad vas ljudi opisuju vas kao lenje. Da li ste vi lenje? Pa, verovatno jeste, jer pripadnik vašeg znaka je i Dejan Bodiroga koji od svoje 13. godine trenirao po 6 sati dnevno da bi došao u vrh svetske košarke. Takođe, ako pratite tenis, tu je Jelena Janković i ona je sigurno spavala do podne i opuštala se u okrilju svoje sobe. Isto tako za vas kažu da ste pacifisti. Sigurno jeste. Pripadnik vašeg znaka je i Prota Mateja Nenadović. On je bio jedan od vojvoda koji je predvodio prvi srpski ustanak.
naravno ne volite ni da učite, vi ste kreativna duša i samo vas umetnost ispunjava. Jedan od mističnih osoba kojima sam posvetila ovaj video je i naučnik koji je prošle i ove godine proglašen za jednog od 100 najuticajnijih naučnika u svetu, što priznaje Akademija nauka Univerziteta Stanford. A ima jedan naučnik koga sigurno sam da znate, ima vrlo blesavu frizuru i pripadnik je vašeg znaka, to je Albert Einstein. Pa ipak moram da kažem da vas najviše nalazimo među umetnicima. Zašto? Zato što imate neverovatnu moć imitacije. Pošto se mi ogledamo u vama, vi znate kakva je naša duša. I ne samo da skinete pokret i govor i mimiku lica, već ste sposobni da prenesete naše osjećanje, a to niko ne može. Međutim, naravno, to je i vaš krst, jer kada možete tako da prenesete osjećanje, vi osjećate ono što je u nama, a to nekada nije lepo. Naravno, predstavnici vašeg znaka su i Olivera Katarina i Elizabeth Taylor. Ona je i po prirodi dobila ljubičastu boju očiju, ako se sećate. A moram da spomenem i njene brakove. Mnogobrojne. Naravno, niste samo među glumcima. Jedan od najpoznatijih vajara sveta, Michelangelo, je pripadnik vašeg znaka. Međutim, moram da kažem da on nije samo bio vajar. On je bio i slikar, to sam sigurna da znate, i secirao je leševe da bi mogao da što vernije prikaže svoje figure. Ali isto tako radio je mnoge fizičke poslove, jer u stvari vi radite ono što vam sadašnji trenutak donese. Mislim da je to najvažnija stvar. Vi ste znak koji živi sada, bez obzira šta drugi kažu. I onda se rasipate. Čas radite jedno, čas radite drugo. A zamislite šta bi se dogodilo kada bi stvarno bili u fokusu. Pa sigurna sam da bi bili mnogo ispred svih nas, zasenili bi nas u potpunosti. I šta onda? Vi bi sigurno bili na vrhu, ali taj vrh vama ništa ne bi značio. Šta je to što vama znači? Znači vam sigurnost. Jer dok vaša duša luta i uživa u kreativnom svetu, potrebno je da vas neko čuva, vaše mekano, vižljasto telo. I zbog toga tražite sigurnost. A gde tu sigurnost možete da nađete? Najčešće tražite u partnerima. Međutim, kad smo se dotakli partnera, moram da spomenem još jednog pripadnika vašeg znaka, koji je imao 3 braka i 6 dece. Spomenut ću ga kroz zagonetku. Ispričat ću vam njegove stihove. Čuperak kose obično nose nekog na glavi, neko na nosu. A ima jedan čuperak plavi, zamisli gde? U mojoj glavi. Ovaj pesnik nije bio samo pesnik, bio je i slikar, a bio je i aktivan u političkim vodama. Međutim, radio je i na brodogradilištu. Ali najviše od svega voleo je da putuje. Zašto? Zašto ribe vole da putuju? Pa zbog toga što je njihov suvladar, a bio Jupiter. Odnosno sad je Jupiter, a nekada je bio samo on glavni. A Jupiter je sinonim za putovanje. On vlada strelcem. Međutim, sadašnji vaš vladar je Neptun. Neptun je bog mora. Vi to sigurno znate, ali obožavate vodu. Obožavate da budete u vodi, na vodi ili pored vode, voda vas opušta. Zašto? Zato što vi jedini vidite kroz vodu. Vi jedini imate potpuno jasnu sliku. I ta slika vas plaši. I zato vi stavljate ljubičaste naočare i idete kroz svet tako što izgovarate devizu ja verujem. Ne želim da znam stvarno šta je, nego želim da verujem da će biti bolje. I onda kažu da ribe lažu. Pa ne lažu ribe. Ribe sve što kažu duboko veruju u to što su iznele. Treba vam sigurnost. I tu sigurnost tražite među partnerima. Spomenula sam Michelangelo, on je voleo i muškarci i žene.
a Elizabeth Taylor je imala, čini mi se, 7 brakova. Zašto je to tako? Zato što živite u sadašnjem trenutku i zato što idete, ne mogu da kažem sa cveta na cvet, nije to, nego osjećate, u jednom trenutku osjećate ogromne emocije prema jednoj osobi i osjećate tu potrebu i sigurnost da budete sa njom, a već u drugom trenutku vam se sjaj nečijih drugih očiju čini mnogo interesantniji. Možda to nekad nije prijatno za vašeg partnera, ali šta da se radi? Tako je kako jeste. Za razliku od Vodolije, koja vidi budućnost, vi spajate prošlost i budućnost. Činite sinergiju prošlosti i budućnosti. I to sigurno nije lako. I zbog toga bilo bi idealno kada bi isprobali sve do svoje 24. godine i onda krenuli i fokusirali se samo na jednu stvar. A ako u tome niste uspjeli, ja vam iskreno želim da imate sreće i da ste pronašli partnera ili bar nekoga ko je praktičan i ko će vas voditi kroz vašu kreativnost i uživati u njoj, a za vas obavljati one druge poslove, biti vaša desna i leva ruka. U suprotnom, vi se povlačite u 4 zida vaše ljubičaste sobe, koja je prepuna ambalaže od alkohola, od hrane, od nesrećnih ljubavi, od raznih opijata i jako je teško da vas neko odatle izvadi. Depresija je kamen koji vi imate vezan oko vrata i vuče vas na to dno koje je tako duboko, bez obzira koliko god vi znali da plivate. Ajde da ne budemo tako crni. Ajde da verujemo u vašu kreativnost, ajde da budemo optimistični i da tu saosećajnost koju vi osjećate prema nama bar malo pružimo nazad. Jer vi ste tu došli da ispravite ovaj svet. Vi ste tu došli da budete podrška. Vi ste tu došli da volite i prosjaka i beskućnika, ali tu ste i da volite onog sirotog bogataša koga niko ne voli. Vi ste tu da volite ranjenike. A isto tako ste tu da volite cara koji treba da donese teške odluke. Hajde da mi makar malo pružimo ljubav i vama. Drage ribe, želim vam sve najbolje u životu, jer znam da vam nije lako. Ako vam se dopao ovaj video, ja molim da zapratite moj kanal i da lajkujete video, a 15. narednog u mesecu ću nagraditi najinteresantniji komentar kako vi vidite ribe. Želim vam sve najbolje. Ćao i vidimo se uskoro.